našeg tragača večeras nije uspio da stigne ovog našeg opasnog Miroslava i dalje ponuda stoji za Miroslava da bira koje će radno mesto ovde, voditelj, tragač ili da se pojavi po treći put. Ja vidim da pokušavate opet, ja sam se izjasnio šta bih hteo, ali sad dobro, ako to već popunjeno mesto, onda može kao takmičar preći. Dobro, Miroslave, sad već mogu da vas pitam šta će po stolikim novcima? To ne znam. Prvo da vam kažem, nisam očekivao da će da ostavim neki novac, jer dođem ovde pre svega da se zadovoljim malo, možda da samom sebi dokažem koliko znam, koliko mogu i sad da mi je neko ponudio pre početka i petinu ove sume, ja bih prihvatio. Tako da razmislit ću šta ću. Čestitam još jednom. Hvala. I mirno spavati. To mi je drago da čujem. Moram da kažem da su vaše pitanja mnogo bila teža u ovoj drugoj rundi i da sam možda zahvaljujući tome pobedio, da sam imao dosta lakša pitanja, recimo, po nekom mom mišljenju. Ali ste znali tamo ona pitanja koje ona nije znala? Dobro, to su i dva pitanja, verujem da bi tragač znao od onih možda 7-8 što ja nisam znao, sigurno jedno 5-6, tako da... Da, Lena Kovačević i još par. Svi zadovoljni, je li tako? Da, Prezadovoljno. Apsolutno, upoznali smo opasnog Miroslava i zapamtit ćemo ga i mislim da ovakvi takmičari apsolutno treba da nam se pojave. I korektan takmičar, poštuje fair play. Tako je. I drago mi samo mogu da kažem, pošto mi je naređeno da pozdravim moje društvo iz Solitera, ako ostavim neki novac, tako da ih sve vam je dozvoljeno, Miroslav. Eto, to je to. Videli ste kako smo završili ovo izdanje Kviza Pottera. To je ono što mi hoćemo ovde, borbu do samog kraja. I ovakve takmičare kao što je Miroslav i naravno tragače kao što je Milica. Do sljedeće prilike, pozdrav svima!